Biljkama u bašti nikako ne prijaju ove tropske temperature u julu i avgustu. Ako ne postoji sistem za navodnjavanje ili ako ne zalivate redovno, to može dovesti do dehidracije i štete na biljkama. Neke su manje otporne na sušu, a neke više. Pogledajte sada kako izgleda krastavac koji nije zalivan 7 dana, a u međuvremenu nije bilo ni kiše. Temperature su bile preko 30 stepeni Celzijusa. Zemlja je jako suva. Krastavac ima veoma plitak koren i crpi vodu iz površinskih slojeva. Ako je suša kao sad, krastavcu će nedostajati vode i hranjivih sastojaka. To se negativno odražava na biljku, na cvetanje i formiranje plodova. Baš izgledaju loše, kao da im nema spasa. Ima li nade da se povrati? Krastavcu hitno treba dati neku hranjivu tečnost. Pivo je odličan izbor. Sipamo pivo u kriglu. Ali nećemo čistim pivom zalivati biljke, nego ćemo dodati 1 kriglu piva u kantu, a zatim i 5 do 10 krigli vode. Ovom mešavinom zalivamo krastavce da se dobro natopi zemlja. Nadamo se da će pivo pomoći da se krastavci što pre regenerišu. Vraćamo se na isto mesto nakon 2 sata da vidimo ima li poboljšanja. Krastavci su potpuno oživeli. Izgleda da im je baš ovo trebalo. Nisu ni nalik onim uvenulim biljkama. Ako nadalje nastavimo sa redovnim zalivanjem i dodavanjem prihrane, biljke će ponovo početi da rađaju plodove. Spašene su. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.